O zvezdanu slavniću, njegovi bivši ženi Ani Ćurčić i ljubavnici Anđeli Đuričić ne prestaje da bruji Balkan. A sada se ljubavnog trougla iz zadruge dotekao i bivši učesnik realitija Kristijan Golubović. Kristijan smatra da će zvezdana koštati sobstveno ponašanje. On je već zažalio, izgubio je kompas, nema kompas u sebi. Ostavio je utisak povučenog dečka uštogljenog i odjednom se Pandora otvorila, ide najgore iz njega. 90%, ako mu je ovakav karakter, diskvalifikacija mu sledi jako brzo. Izgubio je kontrolu, ali još ima kočicu na konačnom činu, rekao je Kristijan. Toliko je iskompleksiran da sam tek sad shvatio. Ana je žena koja mu je titrala jajca sve ove godine i treba da joj se izvini. Prema Ani on ne sme da bude grub, završio je Kristijan.